Pozdrav ljudi, ja sam autor ovog filma kojeg očito se spremate gledati. Preporučujem vam da nađete 20 minuta vremena i da film pogledate u miru. Htio bih iskoristiti ovu priliku da zahvalim svim ljudima koji su pomogli da se ovaj film realizira. Bilo ih je jako puno i bez njihove pomoći se to ne bi moglo dogoditi. Također, pozivam vas da pogledate i naše ostale filmove na ovom YouTube kanalu. Nadam se da ćete uživati. Pozdrav. Super jebote. Što ti je bilo najbolje? Pa onaj, koliko i ono. To ima i policija sad, gledaju nas. Kaže, jeste legende, kaže. I će ovaj policajac. Kaže, super ste, kaže, ono snimli. Kaže, svakam čas. Ja sam najbolja, ali ne sam ja, ja nikada. Ti si najbolja. A mene se žaja nikada. Duđi, duđi kuku, duđi pile moje, kad miriše perce tvoje, odmah mi je bolje. Duđi, duđi kuku, duđi pile moje, kad miriše perce tvoje, odmah mi je bolje. Gospodine, kako se zove? Đurić Marija. Nadimak. Marijinko. Zbog čega Marijinko? Pa eto, nazvao si me iz mladosti, zato što sam se vozio sa sankama, a niko nije imao sanke. I ja sam uzeo tepsiju, pa sam išao na tepsiju. I vozio sam se na tepsiju. I najbrže sanke u Požegi, što sam bio. U ono vrijeme. 2003. godina. Da. Meni sreću pruže, osjećam se ko da živim od moj sija duže. I srce mi kuca i oči mi sjaju, a trunci u trmuhu novu snagu daju. Marinka, da li nam možete još nešto reći ovako o svom životu, s čim se bavite? Pa eto. Šta trenirate? Kad posla nema i ništa. Odmaram se i šta ti. Što mislite o današnjoj politici? Pa eto, ništa. Kako je vaše stajalište u tom stvaru? Pa eto, mi ne su žaliti, a i ne vredi se žaliti zato što drugo. Zato ne znam nija kako može biti. I kako uvatim? Pa jebi ga, neću uvat u letu, jebi ga. Ja neću sad trčat za njom, jebi ga. Ja neću ona, ja nije ona ptičica, jebi ga. Da je vatam u letu. Ja neka ja, jebi ga, kakad ide šetat cestom, jebi ga, normalno pitaš, jebi ga, ako će dat ono na nešto i prihvatim, jebi ga, i kad kažem, jebi ga, ajde sa mnom ovo čić, sa mnom ona prihvati jebi ga i dovedem vamo i lijepo ono za njoj jebi ga normalno vodim ljubav i dođe ne. Ne, pričamo najprije, a onda kasnije ono da dođemo o tom. E, jel ne moš ti odmah krbu, pa je odmah na seks. Jel, možeš najprije popričat s njome, lijepo kako si, dobro sam, pa lijepo sam ovo ono, tamo vamo, jel možemo ono, na nešto ono, onako, tim stvarima, pa može, i ona me lijepo da, i šta, pojebi ga. Ja malo pipnem dole, malo gore, i ona meni da, i ona mene malo pipa, i to je tu sukob. I onda ja jebi ga malo pomalo i tak eto, dođem u sukob, i onda normalno, okreše mi, gotovo, šta? Jer kao navodno ja se ne smijem ženit,
jebi ga pod zakonom. Pa ja kažem sutkinji, preko gospođa veko sutkinja, preko koja mi nato će onda u sestvu, reko ja ću napršiti i bolim kurac. Pa jebi ga, ne mogu se onda ni ženit ni udavat. Reko, a ja najbolje si onda preženit. Reko, jebi ga. Potom se ja i od uvijek razmišljam i razmišljat ću. Jebe se men. Pa šta, je li njoj isto bilo krivo ili milo? Pa kako ono bude i ko bu bu. Ovoga Božića nisam ništa okitio. Zašto mi od nikoga nisam dobio bor? Zašto nisam kupio? Zašto nemam novaca? Ali možeš odrezat negdje bor. Ne mogu. Gdje? Ne jebi ga jebaš. Mene predobro. Pa eto, pa imam. Hvala Bogu, imam drva more. Ja živim vam, što kaže, godinama i godinama već. Od onda kak mi čača i mater umrla. A ovo sam naslijedio od brata. Od brata pokojnoga i to je, eto, njegova vikendica i u tom živim i u tom boravim. Žao me njegno. Eto. Žao me njegno. Mene ibe žao dan danas. Da, bili smo u kući sajma. Popili smo i one kuhane isto rakije. Ja sam ono bio mrtav pijan. Mrtav pijan. A Iva opet poginu na vojoj cesti. A ja ostao u bolnici. I našli su ga tamo na nekoga njega sjebo s autom. I našli ga na ranci mrtvog. I lupio glavom u šaktu i na mjestu mrtvosti. A kao navodno našli su u njem samo 3-4 piva. I ništa više. Brate moj, kaže, stani malo pa stoj. A kaže čača si. Ja sam inače bio bahat, bio sam bahat i ne može, mama meni leži u krevetu, na samrti i on hoće mamu tuči, a ja sam imao bajonetu tako dolgu i onda sam ga, stvarno ono, htio sam ga izbrisati sa bajonetom. Ja njoj nosim i ispod none, da izeš ispod, da ide, jel? I kaka ti i šta ti ja sam. I nije bitno. A on ide nju tući. Pa nećeš. Nećeš. Rekao, ja što je glavu osjeću. Žao mene. Mene ide žao dan danas. Da on mene živi. Svala. Sve. Sve bi spavio. Ej, kršmarice, još na vina dalj.
jer ja sam bio u zarobništvu. Bio sam u okućnima, u Bijeloj stijeni, u krugu. Među četnicima. Treba sam, zvao me bratić, taj pokojni isto, zvao me da mu napravim kao tri crepa, četiri, na kući. I sjeli napravim četiri i uvodne sam četnici u okućnima. I tu sam spukli direkt. Kaže, mamu ti jebem bre. Kaže, sad ću sve pobijat. Skida cipele. Preko adija skinu cipele. Kaže, brže ti mamu ti jebeme. Kaže, obuvaj, kaže, nazad. Kaže, nogi ti smrde. I tijel mi ispiš putabani. Ma eto, u ničem ratu nisam bio. A mene se sadli da tamo na lim onaj, pokud profesora jednog u Bijeloj stijeni i nasadili su me i tukli su me koliko braga. Eto, ja sam dobio batina samo tako. Meni krv i na nos i na glavu i svakako mi su. I dole su me spuštali u bunar da za njih čistim, da za njih čistim oni od dasaka. Iz bunara. I jedva sam čekao, a oni bacaju ozgora iz bunara i bacaju kamenje me na glavu i ispaka. I jedva sam čekao da me zakopaju tamo u taj bunar. Sam da me zatrpaju, da dođu sa bagerom i sam da me zatrpaju. Kaže, gdje je tvoj brat? Traži ga majku tjebe. A moj bratić, tata Jozo, ja govore unutra, rekao da on ono, ne dobi batina. On je sam za sebe kopao raku i da je iskopao sam za sebe raku i da ga zakopaju. Dvije godine. Dođe mi to osjećati. Ma teško, onda ono, probudim se i onda ono, sve mi nama. Kako sam preživio i... A, ništa. Oni su dobili nešto, a ja ništa. Eto. Sutra ujutro, onda ono, novi dan i... A šta ćeš danas raditi, badnjake? Sjedit ću malo slušat radio i... Prešumit u kući i gotovo. Ma malo se grijat i... Šta ću drugo? Šta ću kao sve drugo? E, jepika. To jedino. To je to u redu. To mene pati. I to mi je žao, da. Žao mi je što nisam išao u školu i što nisam išao nikad u životu nisam išao na more. I volio bi biti more. Kako kao more izgleda. Moji su svu braću poslali na more, a mene nisu. Jel to nije grihota? Maj. 3, 4, ajma Riko! Ovaj put je jako velika gužva. Mariko, ne daj mu da podigne! Imao si ga! Pa dosta, jedan je dosta. Dobro je, šepe, dobro je, to je drugi po dva, ajde. Dođi, evo, može, mama dala šarana ponesi, ajde. Kako se zoveš ti? Molim, jedan veliki pesak. Paži, teže u šarana, ima 6.
krčmarice, pade kampa, a ja uvijek samo mak sam. A pade kampa, a uvijek sam sam. I uvijek sam lud ja, i uvijek sam. Život teče, život brzo prolazi. Život teče, život brzo prolazi. Zbog Mirjane, zbog njene crne kose, danima sam ludovao, cijelu noć je zvao i plakao. Zbog Mirjane. Thank you.
Pomolimo se.